Dobro jutro svim gledalcima koji su nam se tek sada pridružili. Vi gledate jutarnji program Happy Televizije, a naš naredni gost Saša Radulović, predsjednik stranke Dosta je bilo. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. U kom si ti filmu sad, Saša? Da li si ti suverenista, da li si antivakser? Ja ne znam, ti se pojavio bio kao neka pitomija varijanta LDP-a kad si ušao. Odnosno, Saša, ljudi su mislili da je to tako. Da? Pripitomljeni Čeda Jovanović, a onda si bio divlji pa si u parlamentu svirao umjesto da si govorio, prave neke koncerte si pravio u foajeu. Pa dobro, to je bila jedna epizoda i to smo i zaželjeli, pošto mi smo ipak ozbiljna politička opcija, ozbiljni ljudi, imamo državotvoran pristup, tako da nam ti performansi ne leže i to smo naučili na teži. Kada si nudio Dačiću da peva, da ćeš ti da sviraš, čak sam ja ponudio ovo predizbornoj kampanji da nastupite zajedno. Hoćeš da nastupiš? Sada. Ne. Ako on peva, ti da sviraš. Taman posla. Ono što je, mi smo bili najaktivniji u Skupštini, govorili smo mnogo ozbiljnih stvari. Recimo, jedna od najozbiljnijih stvari koje smo radili je predlog zakona o Kosovu i Metohiji, koji nije donesen od 2006. godine. I mi mislimo da bi takav jedan zakon učvrstio poziciju Srbije i pomogao nam u odbrani Kosova i Metohije. Tako šta je da, u tom zakonu bio? Pa, suština je da gledali smo kako su to neke druge zemlje radili. Recimo, kod nas ljudi ne znaju, Danska je u Evropskoj uniji. Farska ostrva su sastavni deo Danske, priznati od Ujedinjenih nacija kao cijela Danska. I Grenland je deo. A Farska ostrva nisu ušla u Evropsku uniju. Recimo, ovo je jedan interesantna stvar. Pa smo vidjeli kako je to Danska rešavala. Farska ostrva su 1945. proglasile nezavisnost. Danci su kazali dobro, doneli zakon o Farskim ostrovima i kazali vi ste naša teritorija, možete da se zovete kako hoćete, nama je u redu da imate fudbalsku reprezentaciju, ali ovo je sastavni deo Danske. I onda su ubacili neke stvari u taj zakon pa su kazali ko uzme državljanstvo Farskih ostrva gubi Dansko. Pa vi slobodno, niko vas neće zbog toga ni šikanirati ni prozivati, nego ako se odlučite za to, onda gubite privilegije. To je praktično za Kosovo. Mi smo takav jedan zakon i predložili. Znači, mi nemamo potrebe da se svađamo sa njima oko putnih isprava, oko tih stvari, ali imamo potrebe da zaštitimo naše. A dugoročno gledano, pošto ovo nije nešto što može da se reši brzo, mi moramo ekonomski da jačamo Srbiju, pa samo ekonomski jaka Srbija ka njoj gravitiraju ostali. Pa sad, ako imate jak, recimo, obrazovni sistem, jak sistem socijalne zaštite, jak penzioni sistem, onda će i ostali hteti da budu deo toga. I to je način kako dugoročno treba i da rešavamo to pitanje. U međuvremenu treba zaštititi našu pravnu poziciju, držati se rezolucije 1244 i zadržati Kosovo, prištinska kazna. Otprilike, to je ovo što sada se imamo gledati. Pa, do sada, međutim, napravili smo po nama neke greške. Recimo, u ovim pregovorima, kad pregovarate, pa ne ispunite vi sve, a da druga strana ne ispuni ništa. Pa valjda treba da vodite račun o tome ako, na primjer, date pozivni broj da sa druge strane kažete sljedeće zajednice srpskih opština. A ne da odradimo sve, sa druge strane ništa, ali da kukamo. Ali ti znaš sam, živeo si u Americi, u Kanadi, Amerikanci su obećavali da će oni pritisnuti Kosovo i ranije Tačija, posle Kurtija. Međutim, oni su to deklarativno pritiskali, ali ti znaš kakvi su to dvostruki stan, živeo si tamo. Jasno, licemer je na vrhuncu tamo i oni su sasvim normalno to govore sa vama, kao da, znači, očigledno je da je licemerno, međutim, ponašaju se kao da je sve u redu. Međutim, na nama je, i jeste da je teško, niko ne kaže da su to neke jednostavne i lake stvari, svi ti pregovori su izuzetno teški. Međutim, kad kažete ovaj princip svi razumeju, morate da razgovarate sa njima jezikom koji razumeju. A oni razumeju ako ste nešto ispregovarali i postoji nešto sa jedne strane i sa druge strane, da je razumno da kada učinite nešto i možete da napravite prvi korak, to je u redu, da očekujete i da je druga strana ispuni ono što je do njih. Mi imamo situaciju da je prošlo koliko godina, od 2013. do danas, da smo mi praktično, država Srbije, ispunila sve iz tog briselskog ugovora, a da Priština nije ispunila ništa. Naravno što ta zajednica srpskih opština, pa naravno. Oni govore, mi to nećemo dati, to je Nova Republika Srpska,
To je dezintegracija Kosova. Ali mi nismo morali da ispunimo sve. I to je sad nešto o čemu država zaista mora malo pažljivije, da ne možemo toliko da trčimo ispred. Sad ja da ne ulazim u razloge zašto se to desilo, niko ne kaže da je situacija lagana, niko ne kaže da to smo mogli ovako, pošto ima dosta ljudi koji pričaju kao da kad ja dođem, ja ću sve to da rešim. Ne rade stvari tako. Ali ovaj jedan ozbiljan pristup, moramo da vodimo računa o tome koga šaljemo za pregovarača kad razgovara tamo. Bilo nekih ljudi koji zaista ne bi smeli tamo da idu ni po jednoj kvalifikaciji, nemaju to što je potrebno. I jedna od stvari koje najviše zameram vlasti je to što ne traži najbolje ljude, što ne okuplja. Pazite, posao vlasti je da okuplja. Posao vlasti je da gradi konsenzus. Ali ti si bio jedan deo te vlasti. Kao nezavisno. Kratko je to trajalo. Bio si ministar privrede, je li tako? Onda se pojavila priča da si ti poslat iz Amerike ovde, da uništiš srpsku privredu, da uništiš poštene srpske tajkune, da si zvao banke da im ne daju kredite, da im ne reprogramiraju. Tebe sumnjiče da si sarađivao s policijom u hapšenju nekih srpskih tajkuna i oni su na kraju uspeli da te izbace iz vlasti. Pa, nisu uspeli da mi izbace iz vlasti, ja sam podneo ostavku, a podneo sam ostavku zato što one stvari koje sam dogovorio prilikom ulaska u vladu, ja nisam bio nestranačka ličnost tada, nisam bio član jedne partije i tako je to i ostalo, do dosta je bilo. Ali ovo posljednje je tačno, ja jesam radio prvo sa Vericom Barać, ja se nadam da se svi sećate i vaše gledalce. Evo, bila je moja prijateljica i znamo sve što je radio. Pa ja sam imao čast i privilegiju da joj pomažem u te njene 24 sporne privatizacije, tamo gde joj je trebalo. Nakon toga sam radio za policiju i tužilaštvo na mnogim predmetima, pljačkaški privatizacija. I uhapšeni su neki ljudi. Nevolja je što je malo uhapšeno. Nevolja je što je to stalo. I to je jedna od stvari koji mi je bio i problem. I kad sam ušao u vladu, rekao sam šta želim da uradim. Oko toga je bio dogovor, da posle toga je bilo kao da se zaista ništa nismo dogovorili. I za 4 meseca, 23 dana sam dao ostavku. Ono što je, tako da me nisu izgurali. Ali za druge strane, te stvari su netočne. Čekaj, ti si bio i za hapšenja Miškovića. Tako je. Radio sam sa policijom i tužilaštvom u to vreme kao savjetnik. Radili smo te istrage. I onda bila je tad jedna velika energija. Radne grupe su bile, ako se sećate, ti mladi ljudi su radili zaista onako srcem, pošto su mislili da će nešto značajno se promeni. Na kraju od toga nije ostalo mnogo. Ono što jeste bilo tačno... Jesi ti zvao stvarno banke da ne daju kredit našim postranovim tajkunima? Zaista smešna stvar. Pa zašto bi ministar privrede tako nešto radio? Dobro, ali ti sad misliš da bez domaće privrede Srbija nema čemu da se... Pa ni jedna država koja nema jaku domaću privredu. Ne strane globalne korporacije koje su vam ovde otvorile motačnice kablova ili recimo supermarkete, nego jaka domaća privreda. A i domaći brendovi, kojih je sve manje? Pa ono što preovladava u svetu tom bankarskom globalizmu, tim velikim korporacijama, ne trebaju domaće privrede. Njima treba samo da uđu na tržište. Oni hoće da zatvore. Mi nismo ni znali šta je bilo 2000. godina. Mi smo gledali u Mađarskoj, gledali smo u Češkoj, gledali smo u Bugarskoj, kako ulaze korporacije i zatvaraju i otvaraju tržište. Oni su kupovali tržište, a ne proizvodnje. Samo tržište, zatvarali su sve. Naprimjer, kad je kupljena Merima Kruševac, evo recimo to je jedan... Henkel, velika kompanija. Zatvoreno je naše istraživačko odeljenje. Naši naučnici, ljudi koji su radili inženjeri, nisu više bili potrebni, pošto vam sve dolazi iz Nemačke. Ono što je, mi smo praktično jedan poligon za nemačku industriju, pošto ako malo pogledate, Nemačka se širi. Ne govorimo o Srbiji. Italijanska je. Jeste, ali Nemačka je dominantna i nije samo Srbija. Govorimo o celom Balkanu, uključujući Bugarsku, Rumuniju, Grčku, Albaniju i tako dalje. Tako da... I ovo je nešto što nije od skora. Ovo je jedan proces koji traje 200 godina. Znači, velike sile... Od Siemensa koji je doveo još kralj Mila. Oni su tad dolazili na malo, ali posle toga je bilo na Angro, pa smo imali te ratove. I sad, kako gledaš ti na tvoje konkurente na izborima? Oni daju skandalozne izjave. Neki kažu, isteraćemo Ruse i
Kineze. Onda se pojavi neka književnica, režiserka, kaže, ma isterat ćemo i svih, i Nemce, i Italijane, i Turke, kogod je ušao u Srbiju. Svi oni koji se nikad nisu bavili nikakvim poslom imaju ideju kako da pokrenu. Mada neki kažu, zaustavit ćemo Srbiju. Ima Srbija da stane. Kod nas većina političara, ako ne skoro svi, nemaju nikakvo iskustvo u realnom sektoru. Niti su se ičim bavili pre politike. I to jeste veliki problem. Jedna od najvećih problema vlasti i Vučića je što se okružuju ljudima koji nemaju težinu. To važi za ceo politički spektrum. I opozicija ništa nije bolje. Prema tome, međutim, opozicija ne vodi državu, a predsjednik države ipak mora da vodi računa o tome. Ne može jedan Grčić, ja sam inženjer elektrotehnike, ne može jedan takav čovjek da vodi EPS. Sad nije samo on napravio probleme u EPS-u. Pa dobro, ne može da bude Grčić kriv. Znamo da su problemi u EPS-u i za vreme Miloševića. Da vam kažem, ne može takav jedan čovek sa tim kvalifikacijama da bude na tako odgovorno mesto. Ali bilo je tih inženjera, sećaš se NATO Bogode, kad je bilo, pa su oni za 15 minuta uspostavili struju kad smo gađani grafitnim bombama sa onim mrežama. Pa mi imamo dosta stručnih ljudi. Inženjera ima ko. Međutim, država nije, recimo, da bi vam EPS bio jak, vi morate sistemski da ulažete, morate sistemski u opremu da ulažete, to su ogromna ulaganja. Ne možete da to ne radite i da očekujete da je svetski ekspert, nije bilo mnogo bolje nego u vreme Grčića. Pa da vam kažem, ti svetski eksperti gledaju kako da se očešu od vas, da uzmu što veći profit. Sad ne pričamo o Železari Smederevo, na primjer, gde su nam došli spasioci pa su bili oterani. Spasilac koji je, zaboravio se više ni kako se zove, iz Češke odakle već, napravio svoju firmu koja je bila praktično, preko nje se nabavljalo sve za Železaru. Pa znači, to vam je isto kao i svi ovi naši domaći koji su tako uništavali privredu. Jaka privreda je osnov jakog društva, osnov jakog zdravstva, osnov dobrog obrazovanja, osnov svega. I to mora da bude domaća privreda. Dobro, računa se da mi ne možda to pratimo. Čak i Zoran Đinđić je smatrao da treba pustiti multinacionalne kompanije, oni donose nove tehnologije, oni imaju tržište. Mi smo prevaziđeni. Dok su bili ovdje ratovi, 7 tehnoloških revolucija bilo u svetu i mi nemamo šta da tražimo. Ključne političke razlike. U svetu podela na levicu i desnicu je zastarela podela. Moderna podela je na suvereniste i globaliste. E sad, ali suverenisti su doživjeli Brodovom na izborima u Nemačkoj, evo Salvini u Italiji, Španci. Jeste, i Trumpu su pokrali izbore, pa u Italiji su jaki suverenisti. To sad ide gore, dole, ali to je ta politika. U čemu je razlika? Sad su modi zeleni, to je nešto drugo. To je isto globalizam. Znači, praktično, globalisti veruju u nadnacionalne strukture. Ne veruju u države, ne veruju u suverene države, ne veruju čak ni u slobodu ljudi, ne treba im ni demokratija. Oni veruju u te... Slobodan čovjek je opasan. Tako je, svetske vlade koje upravljaju celim svetom. Suverenisti, s druge strane, veruju u saradnju suverenih zemalja. Naprimjer, Evropska unija je globalistički projekat. I projekat u interesu banaka i globalnih korporacija. Mi verujemo, Evropa je naš kontinent, Evropa nije Evropska unija. Evropska unija postoji u 3 grada. Tamo u Briselu, u Strasburu i u Frankfurtu gdje se štampa euro. Tamo sede birokrate i političari. Evropa je kontinent sa pola milijarde ljudi. Rusija je deo Evrope isto kao i Srbija. Mi smo i Vinča kolevka evropske civilizacije. Prema tome, mi nismo protiv Evrope, upravo suprotno, ali jesam protiv Evropske unije. To je jedan loš projekat i on je postao projekat za nemačku kolonizacijonu politiku na Balkanu. Gdje praktično nemačka industrija ulazi i preuzima sve. Ne znam da li ljudi znaju, nemačke kompanija u Srbiji štampa 70% udžbenika. To nije normalno. Imate udžbenik koji piše... Prodo im je jedan od najvećih srpskih nacionalista istorično. Ali da vam kažem, izdavač vam određuje to. Imaju ogroman pritisak na državu. Ili hrvatska firma piše naše udžbenike. Jeste, ima i 15%. Biggs je hrvatska kompanija. Evo, ja sam tu radio 25 godina i kupila je školska knjiga i štampa udžbenike. Ali pazite gdje je tu problem. Da treba ići na danak u krvi, da treba biti janjičar. A ne, kaže ovako, mislim, ja sam to čitao, mi smo to izbacili pre par godina. Naša deca uče da je danak u krvi
civilizacijska tekovina. Dobar način za srpsku decu da napreduju na društvenoj lestvici Osmanskog carstva. Znači, mi deca uče to. Da budu veliki veziri. Pa onda, recimo, NATO je miroljubljiva svetska organizacija. Humanitarna organizacija. Koja služi za mirenje naroda. Evo, recimo, to su stvari. Za širenje mira u svetu. Pa onda imate lekcije u kojima mi deca uče, naša deca uče o tome da je Angela Merkel uradila ovo ili ono. Mislim, potpuno neshvatljive stvari. Vidite, mi smo najveći poraze trpili na polju identiteta. Znači, pošto možete da nadoknadite i ekonomiju, možete i druge stvari da nadoknadite, međutim, kad identitet izgubite, to je jedan gubitak koji je nepovratan. Recimo, ako se vratimo na vreme pre Osmanskog carstva, na ovom prostoru, samo da bi objasnio koliko je ovo bitno. Svi ljudi koji su živeli na celom ovom prostoru su za sebe govorili da su Srbi, svi su pisali ćirilicom i svi su bili pravoslavni. Kompletan ovaj prostor. Onda imamo ulazak Mletačke republike još pre toga uz obalu, pa je deo Srba primio katoličanstvo. Pa nakon toga dolazi Osmansko carstvo. Gde pa su onda, postali muslimani. Jeste, pa prihvatili su islam. Međutim, čak i za vreme Osmanskog carstva, oni koji su prihvatili islam su za sebe i dalje govorili da su Srbi, odnosno Srbi muhamedanske vere. I pomenuli ste malo pre koliki broj velikih vezira Osmanskog carstva, to je premijer, ali u rangu predsjednika vlade, su bili Srbi sa ovog prostora. Počev od Mehmed Paše Sokolovića, gde mu je brat bio pop, a on je, znači, porodice na taj način štitile. Sve do dolaska Austro-Ugarske, to je tako bilo. A onda je Austro-Ugarska shvatila da je najbolji način da razbije ovaj prostor i da ga kolonizuje, taj da pravi narode od srpskog naroda, znači na telu tog naroda, i da traži različite karakteristike. Ovo što ti pričaš, to je govor mržnje. Mi smo zbog takvog već govora zabranjeni u Crnoj Gori sad 6 mjeseci, prethodno 3 mjeseca. U Sarajevu je televizija koja nas prenosi, kaže nas, 50.000 evra. Ovo je istorija, ovo su činjenice. Ako neko ima nešto protiv ti činjenice i kaže da nisu činjenice, onda možemo o tome da razgovaramo. Ali ovo jesu istorijske činjenice. Može neko sad da se zove Marsovac ako hoće. Međutim, ne možeš da promeni šta ti je bilo u prošlosti. Naprimjer, posljednja epizoda tih odlamanja delova srpskog naroda se dešava u Crnoj Gori. Da nemaju čak ni drugu religiju. Pa zbog toga je bila borba oko crkve. Iza svega toga stoji nemački kolonijalni interes. Nije, ali predsjednik je rekao, napravit ćemo novi narod i novu crkvu. Pa ali taj proces je 200 godina se dešava. Znači, ako pogledate i dolaskom Austro-Ugarske, veliki broj ljudi je iz različitog razloga Srba prihvatio katoličanstvo. Recimo u Hercegovini. Pusti istoriju. Ajde, pa, tvoja biografija. Znate zašto je bitna istorija? Zato što nam se ponavlja i još uvek traje. Ali ti ovaj si, proces, ovaj ti proces si traje i danas. Žrtva istorije, odrastao si u Sarajevu, tvoj otac je ubijen u Dobrovoljaškoj ulici sa srpskim oficirima i vojnicima. Otišao si u Kanadu, bavio si se IT sektorom i u Americi, San Francisco. Evo, moj sin mi je pokazivo tvoje nastupe na najvećim američkim televizijama. Kako si ti firmu imao? Ja sam inženjer elektrotehnike. Prvi posao sam imao u Nemačkoj. 90. godine sam otišao, malo pre, 89. u stvari. Pre rata, ja? Pre rata. Tamo sam radio na nuklearnim elektranama, posle prešao u Kanadu, u Ameriku, i tamo sam pokrenuo kompaniju koja se bavila procesuiranjem slike, odnosno serverima koji obrađuju fotografije. Zašto je to bitno? Kad neko prodaje veliki broj proizvoda, recimo ove velike robne kuće koje rade online, napravi se jedna fotografija proizvoda u visokoj rezoluciji, a onda taj server vam pravi male slike, pa srednje slike, pa velike slike, pa dozvoljava da zoomirate. Znači, procesuira tu sliku za vas. Pa recimo, ako neko prodaje kravate i košulje, onda server može da pravi kombinaciju. Zašto je vratio u Srbiju? Pa, Je te poslala CIA, je te poslao neko da uništi srpsku privredu, ove poštene tajkune? Da kažem, cijela dijaspora zna kada vam deca krenu u školu, iako je srpski maternji, on je prvi koji naučite, i babe su bile sa njima u to vreme. Znači, kad pođu u školu, obdanište posle toga u školu, onda polako engleski zamenjuje srpski. Pa dete i krene da kaže rečenicu, pa mu zafali srpska reč, ne može da se seti, pa onda prevrne na engleski. I onda je došlo do toga da deci se obraćamo na srpskom, oni odgovaraju na engleskom. Pa smo kazali da se vratimo, da deca barem malo prođu kroz školu, da vrate jezik.
To je trajalo 3 meseca, otprilike. Gdje si znao da ćeš zaglibiti u srpsku politiku? Nisam zaglibio, da vam kažem, život u Srbiji je mnogo lep. Ako nemate egzistencijalni problem. Najbolje ako si stranac. Ako nemate egzistencijalni problem, to je činjenica, a međutim, veliki broj građana ima... Da sam stranac, ja bi uživao u Srbiji. Veliki broj građana ima egzistencijalne probleme, a ne mora da ima. Srbija je prebogata zemlja. Znači, mi imamo sve što nam je potrebno, nama ničija milostinja nije potrebna. Nama ničija pomoć nije potrebna, ali moramo da uvedemo red. Mora neke stvari da se znaju. Recimo to oko čega su se bunili i tajkuni i banke u to vreme, što sam hteo da uvedem red. Čekaj, ti si udario na tajkuni i na banke? Pa, imate ova društvena preduzeća koja su pouzimala različite kredite. Ja sam hteo da se popiše imovina, da se proceni imovina, da se naprave neki investicioni planovi. To je bio veliki problem za sve njih. Jer recimo i banke su davale neke kredite za koje su tražili od države garanciju, pa hoće samo da održe nominalno da im je dug u redu, a faktički nema ništa na stanju. To uvođenje reda je odloženo i morat će se uradi kad tad. Inače, u suprotnom, recimo u EPS-u nema popisa imovine, nema procene, nema investicioni planova. U protivnom, slabit će vam EPS, i onda će biti predmet prodaje. Recimo, Nemci su zainteresovani za EPS, kao i za Telekom. Znači, velike njihove kompanije bi da preuzmu sve na ovom prostoru. Mi to treba da sprečimo, jer to je deo suverenog djeta. Evo, imam prijatelja u Hrvatskoj, oni slušaju Europsku uniju, NATO, i oni prvo što mi kažu, ne prodajte EPS, ne prodajte Telekom. Jer oni imaju već iskustvo. Da vam kažem, sećam se, kad sam bio ministar, razgovarao sam sa kolegama iz Hrvatske, koji su kazali, pa vi bar još niste prodali, mi smo prodali sve. I ako malo pogledate, oni više ni obalu nemaju. Znači, apsolutno im je sve... Ni more više nije. Pa, znači, sve je preuzeto. I to je nešto što ne bi smelo da se desi. Prema tome, ovo su neke stvari koje od te ekonomske politike u stvari zavisi sve ostalo. Druge stvari koje su nam bitne, mi moramo da radimo na unutrašnjem jedinstvu oko državnih i nacionalnih pitanja, a toga nemamo. I može da se krivi i opozicija delom za to, ali to je nešto što je posao vlasti. Da formuliše tu politiku, da uključi celu scenu i da na taj način nastupimo, jer to će dati jaku Srbiju. S druge strane, treba nam jak parlament, trebaju nam jake stranke i opozicija, jer to je jaka Srbija. Znači, ta komunikacija mora da postoji. Nažalost, to nismo imali jako, jako dugo vremena. Mnogo više politike koja je politika sukoba, radi predstave, radi i pomenuli ste i ovu našu grešku koju smo shvatili, nama se to više neće ponoviti. Znači, treba nam i građani od nas očekuju ozbiljan pristup. Kakva greška? Pa ovo sa gitarom što ste... To je najsvetliji trenutak u srpskom parlamentarizmu. To je zabavno. Čekaj, bilo je zabavno. Jeste, ali to je bio izraz protesta. Čekaj, ti vi ne bi ponovo nastupao. Pa ko će glasati za vas ako nećete da svirate? Ja se nadam da ćemo ući malo u ozbiljnije promišljanje politike, da će i birači gledati na ljude šta znaju, šta su radili. Hoćete li na predizbornim skupovima da svirate ili nećete? Ne. Šta ćemo za mlađe generacije? Ima li neki plan? Ne, morate da privučete, evo maloletnica ovde. Prvo da kažem jednu, ja mislim da je to najsvetlija tačka u Srbiji danas, mlada generacija. Pošto tokom 90-ih mnogo je kroz propagandu ušlo autošovinizma u Srbiji. Ljudi su otišli na tu stranu gde praktično u startu kažeš da smo mi krivi za nešto, a mlada generacija to je odbacila. I to vidim od moje dece i svih. To je jedna jako značajna stvar za nas. Interesuju se za istoriju, za identitet. Međutim, tradicija sama po sebi ništa ne daje ako nema nešto moderno. Evo, Saša, da pokomentariše. Daj, čitaj šta Borel kaže. Gde ti je on? Samo da se setim. On je rekao sam... Evo, ima sve. Imam sve. Evo, nađi Borel... Uslovi za Srbiju. Kuda ide Srbija? Ovo je test za sve političke stranke. Ko ovo potpiše, možda uđe u parlament. Rekao je da ne može u Evropsku uniju da se ulazi. Ko ne prizna genocid u Srebrenici? Da. Čekaj, gde ti je? Znaš šta nešto? Imam ovde 2 strane. Sad ću da vidim. Da vam kažem, prvo, mi mislimo da Srbija ne treba... Potpisuj. Genocid. Ko slavi ratne zločince i ko podriva integritet zemalja u susedstvu? Je bi ovo potpisati? Tamam posla. Znači, prvo, u Srebrenici se nije desio genocid. Bilo je zločina, ali to nema nikakve veze sa genocidom. Čekaj, hoće biti ovo uslov za Srbiju?
Da vam kažem, ja mislim da Srbija uopšte ne treba da ulazi u Evropsku uniju. Mi treba da uredimo naše društvo, da prihvatimo pozitivne stvari, da uđemo u ekonomske integracije. Naprimjer, postoji jedna organizacija, zove se EFTA. Ona je na nivou Evrope, gde su države kao što su Švajcarska, na primjer, ili I veoma bogate. Tako je. Međutim, postoji drugačiji način organizacije i ja verujem u saradnju suverenih država. Ne verujem u te globalne strukture i ne verujem u ovakve ljude. Recimo, ko je taj čovjek uopšte? Evo, bio je španski ministar spoljnih poslova. Bio na našoj strani kad je postao birokrata u Briselu. Ono što možete da vidite, na primjer, u Švedskoj su radili analizu, 80% političara su prošli kroz neke Soroševe škole. Znači, to je odgajaju te. Slušate ovo Klausa Švaba koji govori da preko pola vlade Kanade, Francuske, Argentine je prošlo kroz njihove škole. I tu vidite te globalne strukture koje praktično upravljaju politikom, a ne obratno. Je ovaj, Savo Manojlović, sljedeća stvar u Srbiji, obećao mu neku u Americi. Hoćemo neki drugi put da pokrenemo tu temu. Da kažem, ne bi ulazio u to, ali kod nas se toliko nakotilo tih nevladinih organizacija. Sve su finansirane s polja, zovu se nevladine, a finansiraju ih ili vlade stranih zemalja, ili... I čak mora i srpska vlada povrh svega. Pa to je sad ozbiljan problem. Preko toga u stvari utiču na mlade ljude. I ostao sam dužan za mlade ljude. Mi treba da uredimo Srbiju, da napravimo sistem u kome je znanje, želja, pamet se ceni. Jer onda će mladi ljudi kad imaju priliku u Srbiju neće hteti da idu. Odnosno, i će da putuju, da vide, ali će ostati da žive. Kraj. Kraj. Za sve imamo isto vreme. Tako. Hvala vam puno.